Iako smo tek pri kraju avgusta, vi sada je jasno da će muzej Ponišavlja premašiti rekord po broju prosetilaca iz prošle godine. Pojedinačnih i organizovnih poseta je sve više, pri čemu rasti broj gostiju iz inostranstva. Pa mi smo već skoro na nivou prošlogodišnjim posete, tako da ako se nešto ne predviđe na no, onaj desi, odnosno ako ne dođe do totalne zabrane, sigurno će ova godina biti rekordna. A ona je karakteristična po tome što ne imala ni jedan mesec koji je bio rekordan od ranijih godina, ali su svi bili dobro posećeni. Ove godine uh, je karakteristično to i da ima dosta gosti iz inostranstva, naravno, najviše iz regiona, pre svega iz Bugarska, ali ima i sa celog Balkana, ima dosta i da kažem pravih onih <laughs> stranaca od Engleza, Nemaca i drugih. Imamo preko 3000 sa prodatim uh, kartama. Ta. Znači ono što vodim evidenciju, one posetioce koji su gosti e, muzeja ili grada, ih ne evidentiramo, zalištujemo od prilike, ali preko, već je preko 3000 sa kupljenim kartama. Sve bolje ide i prodaja knjiga i štampanih izdanja našeg muzeja. Od knjiga samo kažem da će biti reprint izdanja Radmile Vlatković, to je print. Uh, Čile ima slikovito pismo iz 2012. Ono što smo imali u prodavnici te knjige su prodate. Dogovoreno je sa gradskom upravom da se izda uh, reprint tog izdanja, tako da i to do kraja godina očekujemo. Do kraja ove godine muzej Poniševlja treba da preuzme i upravljanje tvrđavom Kale, Napravili smo tu neke planove kako mi mislimo iz muzeja da to treba da funkcioniše, do 1. septembra treba da predamo, da ljudi iz gradske uprave vide da li je to dobro, da li treba nešto da se doda, nešto da se oduze. Ja sam konkretno razgovarao i sa ljudima iz Smederevske tvrđave, većina tih tvrđava je formirana kao javno preduzeće, međutim sada je ideja da bude deo muzeja, vidjet ćemo. Jovanović očekuje da zvanična odluka upravljanja u tvrđavom kale bude doneta na prvoj sednici Skupštine grada u septembru.